Mitrović ponovo razvukao trobojku preko Pinka ispred ulaza privatno obezbeđenje. Šta smo sve čuli u novom obraćanju Aleksandra Vučića? Kurti rekao da je Grčka najbliža priznanju Kosova. Veliki skandal potresa regionalni sport. Mediteranske igre 2030. biće održane u Prištini. Kristofer Hill, pobeda Orlova nad Kanadom, znak da Srbiji ide dobro. I to su samo neki od naslova koje analiziramo ovog jutra sa profesorom doktorom Slobodanom Zečevićem iz Instituta za evropske studije. Dobro jutro, profesore. Dobro jutro. Nadam se da ste se naspavali, pošto su naslovi... Interesantni, izazovni. Ali hajde da krenemo mi od izazova pred kojim je opozicija. Eto, možemo tako da kažemo. Juče održani 19. po redu protesti Srbija protiv nasilja. O tome izveštavao i naš portal nova.rs. I ovo je naslov koji je nama privukao pažnju. Mitrović ponovo razvukao trobojku preko Pinka ispred ulaza privatno obezbeđenje. Naime, nova šetnja do Pinka. Juče, prethodna je bila u julu mesecu, koliko ne grešim. Kako vama, na primjer, izgledaju sada protesti 4 meseca od kad su građani počeli da izlaze na ulice? Kako ocenjujete ono što vidite putem društvenih mreža, atmosferu, zainteresovanost ljudi? Znate kako, mislim da je, moj utisak je da politika se deli od do atentata, odnosno do onog ubistva u školi Vladislav Ribnikar i u Mladenovcu i posle toga. Šta se dogodilo? Svi smo mi znali da otprilike neke negativne pojave u društvu, odnosno da ne funkcionišu institucije države u određenim oblastima, pa ni u medijskoj sferi. Jer kada vi, ovo je problem funkcionisanja institucija, ako organ koji je zadužen da prati medijsku sferu ne zabrani određene sadržaje na televizijama koji su pogubni po život čitavog društva i mladih, onda ste naravno u problemu, znači da nemate državu, da nemate institucije koje funkcionišu. Oni ili nemaju ovlašćenja ili ne mogu, a to je ne samo u toj oblasti, nego u nizu drugih oblasti. Stalno se suočavate sa istim problemima. Nemaju ovlašćenja, ne mogu da urade, ne znaju kako će, nisu nadležni. Tako da taj slučaj nije, mislim, nefunkcionisanje države dovodi do ovoga. Građani, naravno, kada vide sve to posle onoga što se dogodilo u školi Vladislav Ribnikar, jednostavno ne mogu. U prvoj fazi su bili dosta masovna okupljenja. Danas mislim da građani očekuju samo da se održe izbori i da oni koji su, naravno, protiv takve vrste politike, ubace svoj glasački listić i iskažu svoje nezadovoljstvo. Jer shvataju da što više provode vremena na ulici, oni ne mogu da iskazuju svoje nezadovoljstvo, ali ne mogu da promene stanje u zemlji. Stanje u zemlji se menja na izborima. I naravno, sad tu je čitav taj galimatijas kada će biti izbori, kakvi će izbori biti. Da kaže predsednik, juče nakon Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i pregovora o Kosovu, ono što opozicija radi, što smo videli novo u ovoj nedelji, jeste i blokada Skupštine, zahtev da se raspišu izbori. Kako je to vi sa strane ocenjujete to, kako opozicija kanališe to nezadovoljstvo građana? Znate šta, opozicija zaista radi šta može. Kad govorim ne funkcionišu institucije države, mislim da je i situacija sa demokratijom, odnosno sa funkcionisanjem demokratskog političkog sistema u Srbiji kritična već nekoliko godina. Evropska komisija upozorava na to već izvesno u nekoliko izveštaja zadnjih. Znači da opozicija radi ono što može. Ja naravno nisam pristalica u principu nasilja u politici i tako dalje. Ali kada vidite u kojoj situaciji opozicija i u kojoj se oni nalaze, nije ni čudo što reaguju na neki, da tako kažem, van institucionalan način. Šta je problem? Ja ne mogu da shvatim da je jedna velika stranka koja dominira političkom scenom ne može da uđe. Demokratija je dijalog. Demokratija je borba ideja. Da ona ne može da uđe u dijalog sa predstavnicima opozicije, da nemaju dovoljno, kao da nemaju ni jake ljude, ni jake argumente. Ali dobro, kaže, opozicija nema dijaloga, osim ako taj dijalog nije o prelaznoj vladi i izborima. Dobro, mislim da sad smo došli do toga. Sad smo došli do toga. Da li će oni to dobiti? Teško. Ali izbore će dobiti. Mislim da je to, da verovatno će biti u nekom trenutku kada
vladajuća stranka proceni da njoj odgovara isto da budu izbori. Znači, oni se sad sigurno šta oni rade. Oni se verovatno bave analizom, kako se zove, mogućih izbornih rezultata, angažuju agencije, gledaju kako bi mogli da prođu na tim izborima, da li će da izgube Beograd ili neće, da li će da izgube većinu u parlamentu ili neće. Govori se o podizanju cenzusa, to vam je jasno. Znači da ne žele da imaju parlament koji će biti rascepkan. U jednom trenutku im je trebao cenzus od 3%. Sada im više ne treba i shvataju da... Dobro, ali cenzus su oni prvi put spustili na 3%. Tako je, tako je. To su sve politički interesi od izbornog ciklusa do izbornog ciklusa. I spustili su cenzus da bi imali pluralizam u Skupštini. Sada ga dižu jer se boje tog pluralizma. Misle da neće imati većinu. Dovoljnu većinu da formiraju vladu. Prema tome, to su neke političke igre, ali ima jedna suština. Demokratija je uvek borba mišljenja, borba ideja. Ako živite u demokratskom društvu, ako ste opredeljeni za demokratiju, ne možete budete opredeljeni za jednoumlje. Razumete? Da mislite da ako vi samo pričate i da ćete vi samo da budete i na televiziji i da niko drugi neće da bude i da je to onda u redu i da je to demokratski politički sistem. To je neki drugi sistem. To su sistemi koji postoje manje više u Rusiji, autokratski sistemi, delimično u Turskoj i tako dalje. A Srbija ima druge ambicije. Ima ambicije da bude deo Evrope. Pričat ćemo i o tim ambicijama, ali hajde baš kad smo već i kod televizije, kod mišljenja, kod demokratije. Juče se građanima Srbije obratio predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. O ovom obraćanju pisale su i naše kolege sa portala N1. Šta smo sve čuli u novom obraćanju Aleksandra Vučića? Naslov je teksta sa njihovog portala. To obraćanje, kažu oni, donelo nam je različite informacije od toga da je podbojio jer ima alergiju, do najave pojeftinjenja pojedinih proizvoda, pomoći penzionerima, informacija o izborima, Kosovu, stav predsednika o LGBT Prideu. Da li ste gledali juče ovo obraćanje? Da, gledao sam. Znate li ko je po redu u ovih, od početka godine do sada? Ne brojim. Hajde prilike, šta mislite ko je? Pa ima ih desetak sigurno, ja mislim. Koliko? Desetak. Ako računate intervjue, gospodine Zečević, profesor. Ne znam. Naime, prema podaci organizacije civilnog društva CRTA, predsednik Srbije za 8 meseci ove godine obratio se direktno putem televizija sa nacionalnom frekvencijom više od 190 puta. To je interesantan podatak. Da, dobro, nisam znao koji je vremenski period, mada sigurno ne bi rekao tu brojku 190 puta. To ne bi pogodio nikada. Niste bili ni blizu odmah, da vam kažem. E sad, šta je negde vama najjači utisak? Najjači utisak mi je ekonomska kriza u suštini koja je pogodila Srbiju, a vezane za ovaj rat u Ukrajini. Znači, šta se tu događa? Mislim, pre svega, Srbija ima veoma visoku inflaciju. Kada uđemo u prodavnicu, svi smo svesni toga. Imamo utisak neki put kad dođem na kasu kao da smo žrtve oružane pljačke. Kada odemo u inostranstvo i pogledamo, uporedimo cene, u državama gde je nekoliko puta veći standard nego u Srbiji, gde su nekoliko puta na veće plate, vidimo da su cene niže. I to značajno niže. I to je ono nešto što je neverovatno. Ali ajde da to opet povežemo sa ovim funkcionisanjem države. Ja nisam dugo čuo da je Komisija za borbu za slobodnu konkurenciju, to bi trebalo da imamo, izrekla kazne preduzećima, kartelima, znači ljudima koji se dogovaraju oko cena, koji podižu cene veštački na našem tržištu. To kao da ne postoji. Ja mislim da i ni oni nemaju izvršna ovlašćenja. Mi danas, i šta se sad dogodilo, onda kreće, pošto su vlada je verovatno svesna toga, onda kreću mere podizanja primanja penzionerima koji su najugroženiji, kreću ove mere spuštanja cene osnovnih proizvoda, ali i to mora sistemski da se rešava. Kad govorim sistemski, moramo da imamo efikasnu instituciju za borbu za slobodnu konkurenciju koja će odmah da izriče novčane kazne da god postoji sumnja da postoji antikonkurencija. Dobro, ali imali smo pre dve nedelje, ukoliko ne grešim, i guvernerka gospođa Tabaković je rekla da upozorila je na marže kada je reč o... A zašto su marže visoke? Nema konkurencije. Oni verovatno imaju dogovore. Zato su visoke marže.
Da li je svestan, da li to što smo juče gledali tu korpu sa 20 proizvoda i taj parizer koji je negde, hajde, na društvenim mrežama izazvao najviše pažnje, sok od jabuke, ne znam, kupka za bebe, da li je to dokaz da je i vlast svesna da su cene tolike, da ljudi više, da je ta potrošačka korpa svedena na minimum? Tako je, i ne samo, znači, inflacija, koja je izuzetno visoka u Srbiji, bila je 15% prošle godine, mislim da će ove godine biti oko 12,5%, ako ja ne grešim. Druga stvar, mi imamo relativno spor, sad u poslednje vreme, spor razvoj ekonomski. Rast BDP-a nam je svega 2,5%, u Hrvatskoj, govorim za prošlu godinu, u Hrvatskoj je bio preko 6%, u Crnoj Gori preko 6%, u Bosni i Hercegovini čak preko 4%. To su neki, znači, mi smo, zašto se sve to događa? Sad, to je opet uzročno-posledična veza. Šta se dogodilo kod nas? Mi nismo hteli da uvedemo sankcije Ruskoj Federaciji. I ja sam im i tada govorio da treba neke, bar neke pakete sankcije uvesti, jer smo na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Normalno je, kad ste vi osudili Rusiju u političkom smislu, onda morate bar neke pakete, ja naravno nisam za sankcionisanje ruskog naroda, ruskog stanovništva, koji je nama blizak, ali neke pakete sankcija su mogli da budu uvedeni, bar simbolično. Ovako, mi smo se našli u situaciji da nas bojkotuju, odnosno tiho. Nema dovoljno investicije u Srbiji, naš razvoj je počivao na investicijama iz Evropske unije. Sad je to jako palo. Postoji jedno nepoverenje kad je reč o budućnosti Srbije i njenom političkom statusu u narednom periodu. I onda, kad nemate dovoljno investicija, nemate dovoljno rast BDP-a, sve se to odražava na standard stanovništva. I da li to što je jučer predstavljeno kao velika pobeda vlade, vladajuće stranke, čelnih ljudi, zapravo najveći poraz? Ukoliko se objašnjava, sad parizer će vam biti jeftiniji toliko i toliko, mleko toliko i toliko, to je tih 20 proizvoda, budite zadovoljni. Pritom da se razumemo, evo, ja parizerima i one stoje, ono, poslastice za mene, ali da li je to ono što predstavlja se juče kao najveća pobeda, zapravo najveći poraz kada prvi čovek, predsednik svih građana, izlazi i objašnjava, evo, ne sekirajte se. Ne, on gasi požar, to je prvo gasi požar, jer jasno je da je situacija nije dobra ekonomska, u smislu da je udarac na standard ljudi. I s druge strane, naravno, ovde je reč o jednom političkom performansu, sad svako ima pravo na to. Ja nemam ništa protiv političkih performansa, nekih bude, ali bih volio da vidim nekog predstavnika Srpske napredne stranke da dođe u neku emisiju i da argumentovano razgovara, ne da priča u isto vreme sa onim koji je došao iz opozicije. Jer ako se vi plašite Marinike Tepić, ja se nikad ne bi plašio Marinike Tepić da sam u nekoj stranci. Imao bi svoje argumente, svoj program, svoju ideologiju. Pa neka priča ono što hoće. Ali ako se vi plašite Marinike Tepić, ako hoćete da imate jednoumlje, ako mislite da zarađujete novac na trešu, na đubretu, na nečemu što uništava omladinu u Srbiji, a to su ti reality i intervju i kriminalaca i tako dalje, pa kao narod to voli. Pa narod voli, znate, ne smete, to se nekad govorilo u socijalizmu, ne smete da podilazite najnižim porivima kod ljudi. A najlakše je to. Da, to je. To je najlakše. Znači, juče lepa vest i za penzionere. Dobit će po 20.000 dinara između 25. novembra i 5. decembra. Povećanje penzija u oktobru 5,5%, od 1. januara, ukoliko ne grešim, 14,8%. I zaista sjajna poruka za naše najstarije sugrađane, ali ovih 20.000 dinara, sad već imamo i naziv za to, to je taj helikopter novac, ukoliko ja ne grešim. Da li je ovo sada već prepisan recept i zapravo već početak kampanje? Da, to je priprema za izbore. Između ostalog, jeste socijalna mera zaštita standarda. Penzije su užasno niske u Srbiji. Da govorimo o platama koje su mnogo manje nego u evropskim državama, ali i penzije su katastrofalno niske. Šta je tu? Onda se primenjuje, naravno ja pozdravljam te mere, samo što zbog te inflacije postavlja se pitanje koliko će penzioneri realno da izvuku profit iz svega toga, odnosno da li će moći da
da li će moći na pravi način da iskoriste ta sva povećanja. Dobro, ali ruku na srce bolje bilo kako povećanje nego bez povećanja. Ne, naravno, potpuno se slažem. Mislim, niko to ne osuđuje naprotiv. Ali govorim o jednom globalnoj situaciji u Srbiji koja zahteva jedan, da tako kažem, niz mera, pre svega jačanja države, jačanja institucije države, a to je sve borbe protiv određenih oblika, da tako kažem, korupcije, dogovora i tako. A da li postoji politička volja, ja to ne znam. Mislim, za sada je nešto ne vidim preterano. I jedan naslov je nam posebno privukao pažnju, jer ne može ovo jutro prođe da ne pričamo o orlovima. Ovog jutra pa malo je iz ugla ovaj politike. Novosti, portal Novosti donosi naslov. Christopher Hill, pobjeda orlova nad Kanadom, znak da Srbiji ide dobro, prenosi ovaj portal. Zapravo, to je reakcija i komentar se stižu sa svih strana, pa i od američkog ambasadora Christophera Hilla, koji je rekao juče, gledajući četvrtu četvrtinu, izgleda da stvari za Srbiju ponovo idu dobro. Uvijek je teško opredeliti se za koga navijati, za prijatelje ili komšije, ali danas mislimo da ćemo svakako biti u Srbiju. Sad, da li je malo izvučena iz konteksta ovaj naslov s obzirom na to što je napisao ambasador SAD-a ovaj u Srbiji? Dobro, mislim, on je ambasador u Srbiji, naravno, trudi se da ima što bolje odnose da unapredi odnose između Srbije i Sjedinjenih Američkih Država, to je jedna stvar. Druga stvar, što se tiče nas Srba, najgore je, mislim, najbolje za nas kad nas neko potceni, u suštini i u sportskom i u svakom drugom smislu. Mislim, kad potcenili su tu reprezentaciju i oni su, znate, kad smo favoriti, to je uvek najgore za nas, jer kad smo favoriti, onda uvek ispadne vrlo brzo. Ovako, kad smo podcenjeni, znači, proradi taj srpski inat i na kraju krajeva on dođu do finala. Ja se nadam da će stvarno osvojiti sutra, imaju šansu naši košarkaši zlatnu medalju. Što se tiče sporta, naravno da je neki put i sport odraz stanja u društvu, ali ne mora da znači. Mislim da imate primjer Novaka Đokovića koji godinama već osvaja tolike turnire, a mi nismo umeđu vremenu postali Švajcarska, tako da, mislim, ne morate uvijek da povezujete jedno s drugim. On je jednog Švajcarca odavno prestigao, a mi Švajcarskoj ne blizu. Kad smo kod sporta, samo još kratko za kraj, Telegraf, portal Telegraf donosi tekst, veliki skandal potresa regionalni sport, Mediteranske igre 2030. godine bit će održane u Prištini. Naime, Skupština Međunarodnog komiteta Mediteranskih igara donela je u Heraklion odluku da se organizacija ove sportske manifestacije 2030. dodeli Prištini. Za to da Priština bude domaćin glasalo 55 od 66 delegata. Obratio se čak i Albin Kurti, uprkos pravilima i postulatima uopšte da se ne mešaju politika i sport. Naravno, oštra reakcija našeg olimpijskog komiteta. Ako u obzir uzmemo i ono što prenose mediji u Prištini, Kurtijevu izjavu da je Grčka ta sledeća država u okviru Evropske unije koja će priznati Kosovo. Kako gledate to? Što se tiče Grčke, već dugo se priča o tome, nekoliko godina kako je Grčka najbliža priznavanju. Za sada se to nije dogodilo, nadamo se da će ostati tako. Što se tiče dodeljivanja, reč je verovatno o politici zapadnih zemalja, afirmacije kosovske nezavisnosti. Iskreno, što se tiče samo Kosova, nisam neki, mislim, objektivno treba sagledati stvari u smislu da se polako, imam utisak da se polako stvari kreću u pravcu da jednostavno srpski narod na Kosovu sve ima manje perspektivu života i da se to polako, mislim, imam utisak da će oni polako svi da se presele. Ne verujem da će to biti u jednom talasu kao što je bilo u Hrvatskoj. Verovatno će to biti u nekoliko faza. Čini mi se da je Srbija u smislu samo učestvuje u tom diplomatskom dijalogu i u toj diplomatskoj borbi, ali mislim da je ona i odavno digla ruke, odnosno već od 1999. godine, da se polako dižu ruke od Kosova, naročito je to sad u ovoj poslednjoj fazi. Što očekujete od 14. septembra i tog narednog sastanka? Da li uopšte ima nekih... Ne očekujem ništa, iskreno da vam kažem. Mislim da su to više političke slikanje, razgovori i da jednostavno Kurti
sprovodi svoju agendu, bez obzira da nije tako, ne bi dobio mediteranske igre, da nije tako, ne bi ga zvali na summit u Bledu, da nije tako, ne bi ga zvali na sve summite gde su, odnosno bio bi pod sankcijama. Ovako on nije, prema tome sve je u redu sa njim. Hvala vam najlepše što ste bili moj sagovornik ovog jutra i što smo zajedno analizirali sve aktuelne teme sa portala. Profesor dr. Slobodan Zečević iz Instituta za evropske studije bio je gost Pokrenite se.